Ko Boga, evo sad te Telegraf. Molim. Molim te ko Boga, molim te. Molim te. Evo, abortirat ću, Rasmočić traži da abortiraš. Molim te, zarad... Ne znam! Svačijeg dobra. Ne znam. Zarad svačijeg dobra. Okej, upravo si, ali ne znam. Kunem ti se, nije samo zarad mog dobra i zarad tog djeteta dobra. Upravo si, dobro! Jeba. Ja mogu da spavam sad, molim. Dobro. Ajde. Hladne glave, ići ću kod lekara valjda sutra. Molim te, dosta. Može, odvedite kod lekara. Neki zvati. Joj! Ja ću da se ne svestim, umrat ću života. Pa i ja ću. Sretila sam se jedan film. Dobro, ne mogu sad samo da plaćam, nije mi do života. Jer ti veđeš da je meni lepo. Pa i ja sam što je najgore, ja mislim da je lepo. Ja sam smela od muke, jer sam polupala skroz. Ne znam šta sam jela u ovu salatu, više utiče loše. A šta da radim da plaćam? Slušaj, bit će ti dobro u životu. Evo, poslušaš, ja ti se kunim, bit će ti dobro u životu. Dobro, ja mi to u životu. Evo, ja ti se kunim, ako mi slušaš, bit će ti dobro u životu. Ti mene nisi nijednom poslušala ovdje, oko ničega. Neću da slušam, evo, lažu sam. Čao što. Uf, prkosno stvorenje. Ko te napravi tako? Moj tata. Tako će, što ti tvoje dete da pita, ko te napravi tako? E pa, moje dijete će me moljet. Što sam ga, kudiće me, što sam ga, koji kurac si rađao? I onda ću mi ja morati objašnjati, dijete drago, hajde volim te što si tu, sve super, ali, evo, mama ti je kriva. Jel' Bože. Dobro, Marko, hladne glave, molim te, ja ne znam, ti ja si da se očistim, ja sam na polu i to je to. I molim te, budi pametan jednom u životu. Svata, da znaš biti pametna. A moram prvo oko lekara da idem, ja ni znam koliko sam čudna, ni šta, ni kako, ni gde, ni kud, ništa. Joj, lekaru, molim te, plaću ti piće, reci ne može sve. Plaćit ćeš mu piće. Plaću mu veća, plaću mu za sve. Ja, koliko si ti, koliko ti mene mrziš u stvari. A idi, molim te, kući, idi u belu kuću da te ne vidim. Mrzim situaciju da razumim, molim te. Mrziš ti mene. Ma ne, ti nisi dobra, nisam dobra. A nisi, brate moj, ne ponašaš se dobro. Istini, ošao si, izgubljena. Šašava si. Neka, hvala ti što poštećena si, šašava si. Hvala ti što me nisi izbacila, nema veze. Bog sve vidi. Hoćeš imat obzirom ti izbacila. Pa Mazgo, ne možda me ucenjuješ, idiota, jebem te usta. Pa molim te, ne želim da te ucenjuju, budu pamet. Jebem te usta. Budi pametna, molim te. On neće me poslušati, on mora će ubiti. E, možda me pustiš malo da me ne pritiskaš ili budi uz mene da se skladi? Okej, tu sam. Što me više pritiskaš, veći mi haos u glavi stvaraš. Bože. Jao, Bože, majte, ne mogu da te sluša više. Jao, molim te neka ide ovaj čovjek odavde. Bože, nismo se tako dogovorili. Samo gore praviš ti me, verujem. Jao. Jesi ti sa Bogom sklapu u kore.
boli. Ja kukam da me samo boli, ovaj kuka za... Joj Bože, što bi nisi uzuo kad sam imao ludes? Ne, šteni. Da, moguće da bi ti sebi sad više poželao smrtne godine. I ovo je bolje, bolje da me tada uzeo prije godinu dana što mi ovo uradio. Ajde, dok izađi napolje, već počinješ da mi ideš kurac. Sad ozbiljno. A ne želim da dođu u situaciju da moram da te izvlatim ovdje. Ajde, spavit ću. Pametno. Da neko sebi poželi smrt, zato što je druga osoba trudna. Ali, koji Bože, spoj odnosi o, Bože, osobe? Bože, ma pusti spoj, jebote spoj. Pa meni je to važno. To je deo tebe, jebem te usta. Pa jes deo mene, ali nemoj ti. Nemoj, idi tamo pravi djeco ovim to. Ej, idi malo muve se tamo po... Pa evo, najbolje priču pide. Idi, ajde, zoničku pod ruku ili koju hoćeš i možeš... Pa boli me kurac za tim ženama. Pa i za mene te boli kurac. Da se videti iz priloj ženog. Jao, Kaća, jao, ti si kriva za sve. Zašto? Zato. Nije Kaća kriva što ti ponekad nismo. Kaća je kriva za sve. Nije Kaća kriva za sve. Ja kad sam htjela da izađem još po 3 mjeseca, ona je rekla, nisi luda sad da izađeš. Evo ti sad. Sad ćeš da čuvaš još, sad ćeš da čuvaš i ovo dete. Nećeš moći ni da učiš o deti. Nemoj da, molim te, nemoj ne, da prkosiš. Ne, nisam mislila stvarno. Nego neće moći da uči, pošto od Mire ne može da uči, sad neće moći ni od ovog, zato što je rekla, nije si luda sad da izađeš, evo ti sad. A što ti ne bila pametna za situaciju i za to dijete da se to sve ne radi? Ne razumijem. Ako postoji iko na ovom svijetu, jedino ako mi želi naš... Očistit ću se, očistit ću se. Čim odem kod lekara da vidim šta i kako je, jer može? Popit ću tablet i očistit ću se. Samo pusti na miru. Nemoj da me maltretiraš, nemoj da mi pričaš i ovo nadam. Očistit ću se. Jer meni problemi ceo život s tobom nisu potrebni, jer će doći do ubistva. Ti sa takvim stavom i ja sa ovakvim ponašanjem samo mogu da... Sada se možemo ubiti, bro. Da. Ne možemo, nego mogu ja tebe samo. Ništa nisi ni bliže od toga. Da budeš... Samo ja ću se očistiti, a tebi ću sve naplatiti. Okay. Zato što sam se očistila. Ali ne novčano. Eto, znaš. Sad marš napad. Ubice pored mene neće spavati. Napolje, znači.